U okviru Dečijeg leta osmišljena je tematska radionica na kojoj su deca crtanjem pokazala svoju kreativnost. Na ovaj način deca ispoljavaju svoju ličnost i vežbaju motoriku, a što je veoma važno za predškolski uzrast, oni se na ovaj način zbližavaju i uče da pomažu jedni drugima. Pre svega radimo na njihovom samopouzdanju i opuštanju u grupi i učimo ih da funkcionišu u kolektivu. Kada rade nešto što nije... što ih ne obavezuje kruto šta da rade, oni su mnogo opušteniji i bolje se uklapaju u društvo, samim tim više vole da borave ovde kod nas. Autor najzanimljivijeg rada osvojio je nagradu, a slikarka koja je nadgledala radionicu i pomogla deci prilikom izrade rada i odabira boja, objasnila je šta je to potrebno da ima najbolji crtež. Jako je bitna ideja, dakle šta je na tom crtežu, jer... Kada im kažemo kefala, oni najčešće pomisle na štrumfa kefala, ja im kažem da to nije u redu, jer to je već preuzeto negde, već da pokušaju na svoj neki način da naprave tog kefala, istog tog štrumfa, ali naravno ili komnosti boje koje su koristili, kako su napravili crtež, na koji način, kako upotrebljavaju boju, to je isto jako bitno, ali najbitnije njihova mašta. Deca su temu kefalo povezali sa životinjama, sa čudovištima, svojim kućnim ljubimcima, ali i strahovima. Pitali smo ih kako oni vide ovu temu i šta za njih znači biti pametan. Šta je to kefalo? Kefalo je muž. A šta znači biti pametan? Pametan je znači ka nešto pametno naći. Delfina. Šta to znači? Zbog čega delfina? Pa zato što su delfini pametni. Aha, znači tema je pamet. Da. Je tako? Šta da znači biti pametni? Kefalo. Kefalo, šta je to kefalo? Pa to je neko ko je pametan i ko je jako puno zna. A šta znači biti pametan? Pa da puno stvari zna. Jel ti znaš puno stvari? Onako. Pa kefalo. I šta si ti izabrao da nacrtaš? Čudovište. Zašto je čudovište pametno? Zato što. Šta znači biti pametan? Jel znaš? Da. Znaš nam reći? Da. Kaži. Pa, ako znaš nešto puno i ako to znaš, onda si pametan. Jel kefalo pametan? Da.